A prethodni dani u svetu su bili u znaku proslave rada, igre, ali i džeza. Da, i sve se to obeležavalo širom sveta. 1. maj i uranak odavno su tradicije kod nas. Igra je takođe dobila svoje mesto, a vreme je za još nešto. Da, mi se pitamo kako stoje stvari sa džezom i baš o tome razgovaramo sa damom koja ga prilično uspešno peva i promoviše u Srbiji. I naša gošća je Lena Kovačević. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo i džez je svoj svetski dan obeležio u Srbiji. Kako je to proteklo? Mi smo imali divan koncert u Domu omladine. Takođe, drago mi je što su tu bili i učenici Srednje muzičke škole Stanković. Ja sam isto bila nekad davno njihov đak. Dobro, ne tako davno, ali već sad davno. I mnogo je lepo što su nam se oni naravno pridružili. I prosto, eto, to je bio jedan divan dan da kako bih rekla, Srbija dobije jedan dan koji će pamtiti po tome što je to slavi ovu jednu divnu muziku koja stvarno treba više da se promoviše u Srbiji. Mislim da je to mnogo bitno, kao što imamo Svetski dan knjige i neke druge divne praznike. Igre, pozorište, evo i džez. Lena, sećam se kada si se pojavila na našoj sceni, svi su te pitali otkud džez, da li misliš da ćeš naći sebi prostora sa džezom na našoj sceni, medijskoj i muzičkoj, i evo sada nekoliko godina kasnije i Svetski dan džeza u Srbiji. Si zadovoljna tom činjenicom i si očekivala takav razvoj i proboj? Si bila optimista? Pa iskreno govoreći, ja se ne bavim tim nekim najtradicionalnim džezom, niti sam ja onaj pravi džez pevač u tom smislu, ali ja sam studirala džez i muzika kojom se bavim se definitivno oslanja na stil kao takav, da. Ono što jeste isto negde tačno jeste da smo mi, rekla bih, ekipa s kojom radim i moj tim nekako povezali i džez muziku i nekakvu možda vrstu popa. Tako da je to jedan kolaž koji onda na taj način jeste malo komercijalniji nego suštinski sam džez. Ali ono što je bitno jeste da se bavim muzikom koju volim, a to je ono što je negde meni bio stvarno cilj i eto, očekuju nas i neki divni koncerti u regionu, inostranstvu, sad su tu sve neki planovi. Tako da to je mnogo bitno. Meni je velika satisfakcija naravno što radimo ono što volim. Divno. Šta je najaktuelnije? Novi spot? Jeste, tako je, novi spot sa Simfonijskim orkestrom RTS-a, divan Miloš Nadaždin. Tako da, eto, ovo je stvarno jedna bonus pesma bila na albumu i poželjeli smo da, eto, imamo i spot i naravno u saradnji s jednom divnom IT kompanijom, da ne ispadne sad, jel tako, da koristimo vreme da promovišemo, ali stvarno mi je mnogo drago, eto, što smo snimili i jedan spot za ovu verziju pesme. A kako je Vuk reagovao na ovu pesmu? Pošto znamo, prošli put kad smo se vidjeli, znamo, San mu je bila omiljena pesma i u tome je i dalje mislim da mu i dalje. Možda Majstor za poljupce, to mu je sad kao malo onako, znaš, kao veseli ritam, ide proleće i to. Tako da on stvarno dobro reaguje na muziku. Mislim, u principu ja verujem da sva deca dobro reaguju, pa sad tu se roditelji uvijek utrkuju kao ja, mnogo dobro reaguje, ali on stvarno definitivno posebno dobro reaguje. Ima i na koga. To samo znači da nam svima u prirodi ta ljubav prema muzici, to možda deca najbolje pokazuju. I evo, stiglo nam je ovo kišno proleće i želimo neko malo lepše. Ništa od prvomajskog uranka, onog pravog. Da, ali evo, vraćamo se tome, neke asocira naravno proleće u Beogradu i na muzičke festivale i ponovo se vraćamo tome, je li tako, Lena, i ove godine? Tako je, jeste. Ove godine u Domu sindikata konačno posle mnogo vremena vraća se Beogradsko proleće kao festival, jedan festival koji stvarno je vredan po mene, uopšte apsolutno koji treba da nastavi da živi, jer promoviše neku muziku koju, eto da kažemo, koja je pre svega i kvalitetna i dobra i nadam se da će naravno taj neki standard koji on imao i zadržati. To je ono što je u stvari najbitnije. Da, ali pomenuli smo decu malo pre više puta, pa koliko su ti najmlađi zainteresovani za džez? Koliko njih sada ima na džez odseku? Da li ti utičeš na neki način na njih da ih se više prijavljuje, da se poveća zainteresovanost? Pa, iskreno govoreći, to stvarno ne znam, ali ono što je mnogo lepo jeste što ih je bilo puno, što odlično zvuče. To stvarno mogu da kažem zato što znam ekipu s kojom sam ja studirala na fakultetu, ovo su deca koje su još 6-7 godina mlađa. Odlično zvuče, prvo dolazi iz klase jedne odlične pevačice Jelene Jovović, koja inače sa mnom sarađuje u Le Kartu kod Branislava Lečića u edukativnom centru. Jela je jedan odličan vokal i žena koja ima vrlo dobru tehniku glasa i koja to dobro poznaje i to je ono što vidite na toj deci. To je nešto što je mnogo bitno. Oni imaju po 15-16 godina, već imaju vrlo lepe formirane glasove, tako da to je stvarno jako bitno jer su na početku i važno je napraviti nekakav dobar temelj u tom smislu. Takođe u publici je bilo mnogo dece, to je mnogo lepo. Imali smo jednu malu Drinu od 9 godina koja je u pola 11 sedela tu
Tako da, eto, bilo stvarno slatko što u principu gde god sad idemo i sviramo ima puno dece u publici. Ja nisam, kako bih rekla u tom smislu, fatalista da mislim da ono čime se ja bavim, to apsolutno svi moraju da znaju i tako dalje, nego prosto mislim da je mnogo bitno da postoji medijski prostor za sve, da. I nisam uopšte protivnik ni narodne muzike, ni sve ono što ljudi vole, hajma, dobrodošle, ali hajde da i ti neki mlađi naraštaji imaju priliku da čuju šta se to još u svetu događa. Džez kao da je neka neverovatna pojava sletela iz svemira, ali to je stvarno muzika koja ima toliko snažnu tradiciju i koju treba negovati. Da, ko peva zlo ne misli da je uopšte poznato, ali postoje razne muzike i razne opcije. Hvala, Lena. Evo, slušat ćete, nadamo se, te mlade generacije i novim predstojećim koncertima koje si najavila.